Kažite mi, molim vas, Nikola, vi ste čuli ovdje pucnjeve? Kako nisam čuo, Bog te vidio. Bio je on 5-6, on je hitaca. Ono je, vjerovat, možda i papovka ili automatska, tu, ali to je dva oružja moja biti. Kažite mi, je li znate odakle dolaze ti pucnjeve? Dolazili su sad izmed Manjače i Palašnice. To je nekako kozila, kao više kozila malo, tu tako je to negdje bilo. Na koga sumnjate da je pucao? Je bilo materijalno. Izvinjavam se, ne možemo. Koga sumnjate da je pucao? Pa sumnjam, naravno koga sumnjam. Mamo sam pomislio da ono što sumnjam se borio je ga. Idemo iz početka, opet ste opsovali. Znači nemojte psovat, molim vas. Ajmo iz početka. Znači samo da kažeš što sumnjam na vehabijski pokret. Yes. Ma ja, da li su li oni, da li su vehabije, da li nema su... Nema problem, može. Može. Evo molim vas, možete mi reći na koga sumnjate da je pucao? Pa mislim na te muslimane vehabije ti, što je sigurno su oni jebi ga. Ja ne znam ko je. Idemo iz početka, znači. Rekao, opet ste rekli, ne smijete psovati, znači idemo iz početka. Ajde, ajde molim vas, bez psovanja ako možemo. Dobro, molim. Može, ajde. Evo, može kolega. Evo molim vas, možete mi reći na koga sumnjate da je pucao? Pa na te muslimane, te havije, kako se zove, mutakdine, sigurno su oni jebi ga, znaš, to u postu. Opet je. Ajde, pokušajte se skoncentrati, bez psovanja, molim vas, nemojte reći, opustite se, znači, jel možete da ne psujete? Može. Ajde, molim vas, jel može? Može, ajde. Evo, molim vas, možete mi reći na koga sumnjate da je pucao? Pa sumnja na muslimane ti i na te, behabije. Jeste čuli da se kreću ovuda? Nisam čuo se ovuda kriću ovude. Nisam, sam čuo sam te pucnjave između kozila i te Palašnice, to Manjača, pa Palašnica, pa kozila. Kažete mi, jeste uznemireni? Je li se brinete za bezbjednost? Kako nisam? Kako nisam bogat? Zaključavate vrat? Sad zaključavam. Prije nisam zaključavao. Sad, boga mi. Jebi ga. Hvala. Hvala.